Mislim da je jako važno poručiti mladim ljudima da se čuvaju pozitivnu sliku o sebi i da shvate da nije kraj sveta, da je to možda jedan neuspeh u njihovom životu, ali da to ne znači da je sve propalo i da ukoliko baš žele da upišu tu školu ili to zanimanje, da postoje različite rešenja. Možda mogu da sačekaju sledeću školsku godinu ili da upišu neko slično zanimanje, da probaju da sebe pronađu u nekoj sličnoj profesiji ili zanimanju, da preispitaju da li je to jedino što su oni želeli. Možda postoji neke druge mogućnosti, možda pronađu sebe i u nekom drugom pozivu.